Poslanica Rimljanima, 14. glava. Prihvatajte slaboga u veri, da se ne bi kolebao u svojim mislima. Jedan veruje da sme sve jesti, a onaj slabi jede samo povrće. Koji jede, neka ne ni podaštava onoga što ne jede, a koji ne jede, neka ne osuđuje onoga što jede, jer ga je Bog primio. Ko si ti što sudiš tuđem sluzi? On stoji ili pada svome gospodaru, bit će ipak postavljen, jer Gospod može da ga postavi. Jedan razlikuje dan od dana, a drugi smatra da su svi dani jednaki. Neka je samo svaki potpuno uveren u svoje mišljenje. Ko polaže na izvestan dan, čini to Gospodu, a ko jede Gospodu, na slavu jede, jer Bogu zahvaljuje, i koji ne jede Gospodu za ljubav, ne jede, te i on zahvaljuje Gospodu. Niko od nas ne živi za samoga sebe i niko za sebe ne umire. Jer ako živimo, Gospodu živimo, ako pak umiremo, Gospodu umiremo. Stoga, bilo da živimo, bilo da umiremo, mi pripadamo Gospodu. Hristos je naime zato umro i oživeo, da bi bio Gospod mrtvima i živima. A što ti osuđuješ svoga brata? Ili, što ti ni podaštavaš svoga brata? Znaj da ćemo svi izaći pred sud Božji. Jer je napisano, tako mi života, govori Gospod, meni će se prikloniti svako koleno i svaki jezik ispovedit će Boga. Znači, da će svako od nas za sebe odgovarati Bogu. Stoga, ne osuđujmo više jedan drugoga, nego radije smatrajte da je pravo ne postavljati bratu spoticanja ili sablazni. Znam i uveren sam u Gospodu Isusu da ništa samo po sebi nije pogano, samo onome koji smatra da je nešto pogano, njemu je pogano. Jer ako je tvoj brat žalostan zbog jela, to znači da ti već ne postupaš po ljubavi. Nemoj da upropašćuješ svojim jelom onoga za koga je Hristos umro. Ne dozvolite, dakle, da se huli na vaše dobro. Jer carstvo Božje se ne sastoji u jelu i piću, nego u pravednosti i miru i radosti u Duhu Svetome. Ko naime ovim služi Hristu, taj je Bogu ugodan, a ljudima izvrstan. Starajmo se stoga za ono što stvara mir i doprinosi uzajamnom naziđivanju. Nemoj da rušiš Božje delo zbog jela. Sve je čisto, ali je zlo za čoveka koji jede sa spoticanjem. Dobro je ne jesti mesa i ne piti vina i ne činiti ono na što se tvoj brat spotiče ili sablažnjava ili slab biva. Veru koju imaš, imaj za sebe pred Bogom. Blažen je ko ne osuđuje samoga sebe za ono što smatra da je dobro. Ko se naprotiv koleba, navlači na sebe osudu, ako jede, jer to ne čini po veri. A sve što ne potiče od vere, greh je.